Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Moj sagovornik u nastavku emisije je gospodin Borko Stefanović, lider Levice Srbije, jedan od osnivača Saveza za Srbiju. Dobro jutro, gospodin Stefanović, dobrodošli. Bolje vas našao. Kako ste? Dobro, evo, malo je vetrovito danas. Dobro. Ali nekad taj vetar može biti dobra stvar. Svaki put počnemo malo sa meteo uslovima u Beogradu, što nije loše. Može i taj vetar da rastera neke loše stvari, loše misli. Nažalost, još uvek ne lošu politiku, ali i to će se uskoro desiti. Da, vreme često možda nam posluži kao metafora za mnoga trenutna događanja. Danas je u Beogradu tmurno, da li je tako i na političkoj sceni Srbije? Pa jeste, nažalost, još uvek je tmurno i tu malo se sunce promalja kroz oblake. I ta pravda i država i bolji život i sve što je proterano iz Srbije polako se pojavljuje. Mislim da je Savez za Srbiju u ovih nepunih dva meseca postojanja pokazao da je tu, da je najjača opoziciona grupacija, da trenutno po svim istraživanjima, čak i onim, da kažem, podstaknutim od strane režima, Savez za Srbiju je druga po snazi politička snaga u zemlji. To nam daje elan za dalju borbu. Ono što jeste problem je da ogromna većina građana još uvek nije čula za Savez za Srbiju. Dakle, građani ne znaju da je to savez svih relevantnih, skoro svih opozicionih partija i pokreta i sindikata koji su ujedinili oko jedinstvene platforme od 30 tačaka jedinstvene politike. Idemo po Srbiji, pravimo tribine, razgovaramo sa građanima. Ti skupovi su prepuni, dakle, velika je posećenost, ljudi dolaze, postavljaju pitanje, mi razgovaramo sa njima, govorimo im šta je naša politika, šta je ono što želimo da uradimo i kako. Nismo se okupili oko kritike Aleksandra Vučića ili, ne znam, politike UA Vučić, već imamo jasnu politiku. Ima tu stranaka i levice, i desnice, i centra, ali smo naše razlike ostavili po strani, zato što smatramo da u ovoj situaciji, kada je Srbija u jako teškom stanju, kada nam gori kuća, mi nemamo pravo da stojimo sa strane, već treba da zaista učinimo sve, poslušamo glas građana i da se ujedinimo ili objedinimo. I mislim da je to jako dobro urađeno. Vidim po reakcijama po Srbiji da ljudi dolaze, da daju podršku, da traže da nastavimo sa tim procesom ujedinjenja, da nam priđu i neke druge stranke ili pokreti sa strane. Evo, recimo, juče smo imali, to moram da kažem, jedan zaista sjajan događaj. Imali smo 10 grupa građana i pokreta iz cele Srbije koji su prišli, to jest postali članovi Saveza za Srbiju. Oni su sada deo jednog tela koje se zove Konferencija Saveza za Srbiju. To su razni pokreti i grupe građana od Pirota, Bora, Kragujevca i tako dalje. Znači, imamo sada već nekih 5-6 grupa građana koje čekaju na sledeći krug prijema. Svako može da se uključi ko prihvata našu politiku, ko prihvata program u 30 tačaka i ko prihvata da ni pod kojim uslovima, ni na bilo kom nivou neće ući u dogovore ili koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Dakle, vrata su otvorena, svi ljudi iz opozicije, svi ljudi koji žele da se bore i da promene ovo katastrofalno stanje u Srbiji su dobrodošli, da zaustavimo masovan odlazak naših ljudi, ne samo mladih iz Srbije. Prošle godine preko 70.000 ljudi, ove godine izgleda ćemo, nažalost, preći cifru od preko 100.000 ljudi koji odlaze iz Srbije. Nažalost, više umiremo nego što se rađamo. Dakle, Srbija je u jako, jako teškoj situaciji. Imamo vlast koja sprovodi politiku siromaštva, dakle, politiku da se sve proda, svi važni resursi, PKB, RTB Bor, Azotara u Pančevu, dakle, imate MSK u Kikindi, velike parcele i komadi zemlje se prodaju strancima, izvorišta vode takođe, grade se mini hidroelektrane, isušuju nam se reke, kao što ste videli, to je, nažalost, ove godine postala prilično raširena pojava i imamo situaciju u kojoj naša vlast, narod, doživljava kao jeftinu radnu snagu. Dakle, stranim investitorima se daju ogromne subvencije po radnom mestu, oslobađaju se svih mogućih dažbina, poreza, doprinosa u, ne znamo, od 3 do 5 godina. Oni se onda pokupe i odu, ljudi dobijaju mizerne plate, nemaju pravo na sindikat, nemaju pravo često na plaćen prekovremeni rad. I normalno da neko birajući između toga da radi za 200-250 evra u Srbiji ili, ne znam, 900 evra u Slovačkoj, a isto se motaju kablovi, normalno da ljudi odu u Slovačku da rade. Tako da mi, prosveta i zdravstvo su u katastrofalnom stanju, plate su vrlo niske, penzije su, kao što znate, i plate smanjene. Sada naša vlast to malo povećava na kašičicu.
Dakle, sad sam čuo juče baš podatak da će neki penzioneri, ovi koji imaju najmanje, najniže penzije od 25.000 dinara do 25.000 dinara, imati povećanje penzija od nekih otprilike 2.000 dinara. Sad vi zamislite kako je to na ove cene, na ovu skupoću, jer je sve poskupelo, gorivo je poskupelo, lekovi su poskupeli, struja je poskupela, komunalije su poskupele, porezi su porasli, naročito porez na imovinu, dok se za to vreme masovno divlje gradi po Beogradu. Ne znam da li jedna nova zgrada koja se pravi pod ovom naprednjačkom vlašću ima bilo kakav papir. Zamislite vi to kad su oni prošle godine za uklanjanje nelegalnih objekata izdvojili neku sumu, sada neću baš biti možda precizan, ali nešto otprilike oko 10.000 dinara. A koliko su potrebe? 10.000 dinara? Dinara, za uklanjanje, razumete? Dobro. Znači u budžetu, što pokazuje da ovu vlast baš briga. Da ispuni ono što je obećala narodu, a obećala je da će stati na put divlje gradnje, da će se legalizovati objekti. Taj proces legalizacije, kao što znate, je stao ili je vrlo spor. Naknade za legalizaciju su i dalje previsoke za naš narod koji je na rubu siromaštva. Imamo preko 500.000 građana Srbije koji živi zvanično po svetskoj statistici Ujedinjenih nacija, živi u siromaštvu, teškom siromaštvu, a otprilike još milion građana preko tih 500.000 je na samoj ivici siromaštva. Dakle, ova vlast samo rasprodaje, ova vlast daje mizerne plate i penzije, ova vlast hoće da proda, priprema se da proda i delove namenske industrije, kao što je Milan Blagojević u Lučanima. Savez za Srbiju, kao što znate, učestvuje na lokalnim izborima u opštini Lučane u Dragačevu. Idemo zajednički, idemo sa našom jedinstvenom listom. Nismo naseli na provokaciju, bezobrazluk i nepočinstvo Aleksandra Vučića, koji je u isto vreme naterao Maju Gojković da potpuno nelegalno raspiše izbore u Kuli, Kladovu i Doljevcu. Dakle, gde ne postoje nikakvi razlozi da se raspišu lokalni izbori. Dakle, nije izgubljena parlamentarna većina na lokalu. Dakle, naprednjaci imaju snažnu većinu. Usvojen je budžet, održane su sednice Skupštine opštine u zakonskom roku do dva meseca. Dakle, ne postoji ni jedan jedini razlog da se te Skupštine opštine raspuste, osim što je predsednik Srbije procenio da će Savez za Srbiju dobro proći u Lučanima, da je to suviše opasnost velika za naprednjake, pa da nas malo, što se kaže, narodski razvuku po Srbiji. Da se napravi još tri kruga izbora okolo. Hoćete bojkotovati te izbore? Mi još nismo doneli odluku, ali smo veoma blizu da donesemo odluku i postoji realna šansa, dakle postoji mogućnost da ta odluka bude bojkot za te tri opštine, zato što su za razliku od Lučana, ove tri opštine nelegalno raspisani izbori. U Lučanima su izbori legalno raspisani, znači istekao je rok od poslednjih lokalnih izbora, bira se nova skupština opštine, novi sastav, nov predsednik opštine i mi ovih dana uglavnom smo u Dragačevu, Lučanima, Guči i Kotraži, razgovaramo u selima oko ovih mesta sa narodom, ulazimo u svaku kuću, ljudima objašnjavamo naš program, mogu reći da su reakcije vrlo pozitivne, iako je situacija vrlo teška, dakle, kao što znate, naprednjaci se služe raznim smicalicama, potkupljivanjem, pritiscima, ucenama. Veliki broj ljudi, nek 1200 ljudi radi u Milan Blagojević namenskoj industriji u Lučanima. I ja sam rekao to, a ne samo ja, nego i drugi lideri Saveza za Srbiju, sad na našoj posljednjoj tribini, velikoj tribini u Guči, da se vlast priprema da proda fabriku Milan Blagojević u Lučanima, od koje zavisi ceo taj kraj, dakle to je 1200 porodica. I ta fabrika je ponos naše namenske industrije. Zašto mi mislimo da se spremaju? Zato što su usvojili zakon koji omogućava prodaju delova ili celih, kako ja kažem, celina namenske, to jest vojne industrije u Srbiji. Kao jedne od najprofitabilnijih i najperspektivnijih industrijskih grana u našoj zemlji. Juče je reagovao sindikat Blizak vlasti u fabrici Milan Blagojević, osuđujući ono što sam ja rekao i drugi lideri u Guči. I rekli su da mi plašimo narod, da se to neće desiti. Međutim, znate šta, znajući ovu vlast koja prodaje i rasprodaje sve, koja guši slobodu medija, koja ne dozvoljava slobode, koja ne dozvoljava da se opozicija pojavi na javnom servisu, koja je uništila i sve institucije stavila u sopstveni džep, koja je omogućila da banke pljačkaju građane, uvela privatne izvršitelje koje otimaju ljudima imovinu. To je sve ono što mi hoćemo da zaustavimo i ukinemo. Dakle, mislim, u malo dužem izlaganju, to bi otprilike bilo
ono najvažnije za što se mi zalažemo i protiv čega se borimo i šta hoćemo da promenimo. E sad, naravno, neće to biti ni lako ni brzo i mi nemamo tih iluzija, ali bit će i brže i bolje i uspešnije ako uspemo da se još više ujedinimo, da ovu podeljenu Srbiju objedinimo, da je objedinimo u zajedničkoj borbi za bolju Srbiju, za drugačiju Srbiju, za zemlju u kojoj će postojati socijalna pravda i jednakost, u kojoj ćemo ukinuti katastrofalan zakon o radu, u kojoj će penzioneri i poljoprivrednici biti gospoda, a ne ljudi na rubu egzistencije. Dakle, ljudi treba da znaju, postoji Savez za Srbiju, recite svima, to je grupacija stranaka, pokreta i sindikata u kojoj je i Narodna stranka i Demokratska stranka i Dragan Đilas kao nesporni lider i autoritet i Levica Srbije, naravno, i Pokret za preokret i Sindikat Sloga i Bolja Srbija i Zdrava Srbija, da, i Zajedno za Srbiju, pardon. Dakle, hoću da kažem i Dveri, naravno, da ne zaboravimo Srpski pokret Dveri i Boška Obradovića. Dakle, svi smo tu. Žao nam je što nam neki još nisu pristupili, ima još vremena. Dobro. Dakle, naša vrata su otvorena, pa vidjet ćemo. Imamo neko na telefonskoj vezi da čujemo šta kažu građani. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pozdrav vama i posebno vašome gostu. Hvala, izvolite. Ja bi gospodinu Borku predložio da ovaj savjet, savez, što imaju, da pozovu svoje članstvo da prestane da plaća pretplatu, jer naše opcije nema na javnom servisu. Svatate, gospodine Borko, o čemu govorim. Dobro. I da vi stanete iza građanstva. Pa zašto bi ja plaćao javni servis ako moje opcije nema od ovih stranaka? Nema nikada na televiziji. Dobro. Sasvim logično. Dobro, ali imate neko pitanje? Imam. Kažite. I gospodine Stefanović, bili ste u pregovorima i za Kosovo zaduženi i ostalo. Dajte jednom, kažite Vučiću šta smo imali na Kosovu do 12. Ko je uveo carine, ko je predao broj telefonski, ko je ostale stvari, da sada ne nabrajam, vi to bolje znate od mene. Zašto to ne istupite i javno ne kažete da su ukinuli na sjeveru, da sudije polažu pred Tačijem zakletvu, što nije bilo kad ste vi bili, i mnoge druge stvari. Ne mogu sada da vas zadržavam. Oprostite, dobro, molim vas. Dobro, hvala što ste javili. Ajmo za početak. Ja se naravno zahvaljujem vašem gledalcu na ovim sjajnim pitanjima. Mislim da su nam dali dobar šlagvort. Ja ću pokušati zaista što kraće da govorim na oba. Prvo, što se tiče pretplate, ne postoji pretplata u Srbiji. To je, naprednjaci su obećali da će ukinuti pretplatu za RTS i RTV, to je televiziju Vojvodine, i oni jesu ukinuli pretplatu, ali su uveli taksu. Znači, ili što bi naš narod rekao, nije šija nego vrat. S tim što ste pretplatu mogli da ne platite, a ovu taksu morate da platite, jer je ona vezana za električno brojilo, to je za plaćanje računa za električnu energiju. Prema tome, vi ne možete da izbegnete, jer između EPS-a i RTS-a postoji sporazum po kojem se prvo skida novac za RTS i RTV, pa tek onda vam se skida račun za potrošenu električnu energiju, tako da naš poziv za neplaćanje pretplate bi bio besmislen. Jer su naprednjaci to, obećavajući da će ukinuti pretplatu, stvari su vam nametnuli još veću obavezu. Dakle, oni su vam nametnuli, dragi građani, obavezu da vi ne možete da izbegnete. To je prva stvar. Što se tiče drugog pitanja, tu bi imali mnogo stvari da kažemo i, kako kaže gospodin, izađite pa objasnite. Ja bih zaista voleo da izađem i objasnim samo kad bi imao gde. Osim, naravno, kod vas i na još par drugih časnih primera. I kada kažem ovo uvaženom gospodinu, dakle, nije stvar u tome da postoje neke, da postoji opozicija, da postoje opozicione stranke, dakle, da se ljudi ne plaše. Mi nismo za opozicione medije i opozicione televizije. Mi smo za to da postoji drugačije mišljenje, mogućnost da se kaže drugačije mišljenje. Dakle, da imate mogućnost da čujete i za i protiv. Pa sad, da li su to neke stranke, da li su analitičari? Evo, malo pre bio gospodin Dejan Vuk Stanković, koji je jedan od najvećih promotera vlasti i režima i meni je i čovjek koji je zaljubljen u režim Aleksandra Vučića i meni je drago da je on bio na vašoj televiziji, to hoću da kažem. Znači, to je potpuno normalno. Još bi normalnije bilo kad bi ja sad mogao da sedim naspram nekog pripadnika Srpske napredne stranke i da vodimo jedan civilizovan dijalog, da mi ukažemo na njihove nedostatke i greške, ali i da kažemo šta treba uraditi. I oni na naše, u redu. Ali pazite, oni su 6 godina na vlasti. Apsolutno ništa nisu ispunili što su obećali, nema boljeg života u Srbiji, živi se sve gore, narod nam masovno odlazi iz zemlje,
postoji jedna opšta nesigurnost u državi. Dakle, ljudi se ubijaju po bela dana, dižu se džipovi u vazduh, pale se automobili. Znate, da ne govorim da su nam programi prepuni realitija, što, da vam kažem, mi u Savezu nismo za ukidanje realiti, to sam već rekao kod vas jednom, nismo mi za ukidanje realiti programa, ali smo za to da se realiti programi ili stave u neki normalniji termin, recimo normalniji u smislu takvog sadržaja, znači da ide od 11 uveče ili od ponoći, ili da se dodatno oporezuje i da se stavi na poseban kablovski kanal. Znači, tu postoje razne opcije, neće niko zabranjivati. Ali predstavljeni ste, gospodine Stefanoviću, kao da ćete zabraniti realiti, kao da ćete zatvarati televizije. Jeste. Pa znate šta, nećemo mi nikog zatvarati, nećemo mi ništa zabranjivati. Dakle, mi ono što hoćemo je da pre svega promenimo neke važne zakone. Zakon o elektronskim medijima, zakon o regulatornom telu, koji su neodgovarajući. I neko će reći, doneti su vreme one vlasti, mnogi od tih zakona jesu, kao i poslanik u Skupštini Srbije, ali to ne znači da su dobri. Ova vlast je obećala da će sve da popravi, međutim nisu popravili ništa. Situacija je generalno lošija u svemu. Predsednik Srbije stoji na piramidi laži, obmane i pljačke. Naprednjaci su sve bogatiji, narod je sve siromašniji. Ne možete da se zaposlite bez članske karte SNS-a. Oni vode evidenciju ko kako glasa, imaju biračke spiskove, nemamo slobodne izbore, nemamo slobodne medije i tako dalje. I sada vi imate na čelu te piramide predsednika Srbije koji je sigurno u našoj istoriji najveći lažov koji je ikada hodao zemljom Srbijom. I to treba građanima reći. Mi smo juče dobili 150 laži Aleksandra Vučića. 150, samo ono na brzinu što smo izbrali. Znači, 150, gde je rekao, ko mediju, koje godine, kog datuma, od toga da neće smanjivati plate i penzije nikad, da penzioneri treba da su opušteni, niko vama u penzije pipnuti neće. Aleksandar Vučić rekao 6 meseci pre nego što je smanjio penzije. Pa do toga da je rekao da se nikad neće kandidovati za predsednika, to je rekao 3 puta. Pa da će praviti stanove od 350 evra kvadrat, pa da će mu Badala, pa fabrika čipova, pa Mercedes, Uikarbus, pa to da će, kako je rekao, u Beograd na vodi, da to je investicija koja će se realizovati do kraja 2016. sa 3,5 milijarde dolara. Pa da će biti gotova do početka, ajde da kažem, 2017. godine. Pa nema od toga ništa. Dakle, pa da će Budimpešta, Beograd, pruga biti završena do početka 2018. godine. Pa od toga nema ništa. Znači, čovjek sve što kaže, ljudi, on laže. On prosto ne može, on na istinu da naleti na ulici, on i da se sudari sa istinom ne bi je prepoznao. Što se tiče Kosova i Metohije, vrlo kratko, dakle, ja moram to da odgovorim i drago mi da je čovjek pitao. Dakle, do 2012. godine na severu Kosova i Metohije su postojali opštine Republike Srbije, sud i tužilaštvo Republike Srbije, nije postojala i nije uvedena carina na administrativne prelaze Jarinje i Brnjak. Kosovska carina je uspostavljena na ostalim prelazima van severa Kosova i Metohije još 2000. godine. Dakle, nije to ta vlast uspostavljala. Postojala je srpska zastava, srpski grb i srpski zakoni koji su se primanjivali koliko je bilo moguće u tim okolnostima teškim na severu Kosova i Metohije. Dolaskom Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, iako su obećali da će sve one, kako su oni govorili, Borkove sporazume da obore, nisu oborili ni jedan, nego su ih sve još jednom potvrdili u Skupštini, iako su oni svi bili usvojeni i u Skupštini, predstavljeni u Skupštini, i usvojeni na vladi i predstavljeni u medijima. Dakle, za razliku od ove paramafijaške ekipe, mi smo sve predstavljali građanima javno i govorili svaka runda šta se pregovaralo u Skupštini Srbije, gde se pregovaralo, oni to ne rade. Oni ni jednom nisu diskutovali u Kosovo i Metohiji u Skupštini Srbije. Dakle, mi imamo ljude koji su doveli kosovsko tužilaštvo, dakle, albansko-kosovsko tužilaštvo, kosovski sud, po kosovskim zakonima komandira policije, koji jeste da je Srbina, ali po kosovskim zakonima, doneli su kosovske zakone, kosovske izbore na severu Kosova i Metohije, kosovsku zastavu i kosovski grb na sudu i tužilaštvu u Kosovskoj Mitrovici. Dakle, dragi građani, dok sam ja pregovarao i dok je vlada Republike Srbije u tom mandatu pregovarala, na sudu i tužilaštvu u Mitrovici i opštini je bila srpska zastava, ne kosovska, ne kosovski grb. Sada je kosovska zastava i kosovski grb. Sada je Srpska lista kao ekspozitura SNS-a učestvuje i na lokalnim i na parlamentarnim izborima na Kosovu, polažu zakletvu pred Hašimom Tačijem, daju
mandat i podršku da Ramuš Haradinaj bude predsjednik vlade, ulaze sa Ramušem Haradinajem u vladu, sa čovjekom koji je okrvavio ruke, koji je ratni zločinac. Dakle, je li to ono za šta ste glasali? Je li to mi ćemo zaustaviti rasprodaju Kosova i Metohije? Oni su, ne samo to, oni su im dali pozivni broj međunarodni Kosovu. Oni su napravili dogovore elektroenergetskom sistemu koji ne funkcioniše. Oni su napravili briselski sporazum, govori oni ova vlast. Oni nisu uspeli za 4,5 godine da uspostave zajednicu srpskih opština. I ono najvažnije pitanje, i time završavam, ova vlast Srpske napredne stranke Ivice Dačića je proces statusa Kosova i Metohije izmestila iz Ujedinjenih nacija i prebacila ga u Brisel. A ne vlast tadašnje, stare, u mnogo čemu loše, ali u mnogo toga i dobre, Demokratske stranke. Dakle, šta se dogodilo? Mi nismo dozvolili da se status, pitanje statusa Kosova vadi iz Ujedinjenih nacija. Zašto? Zato što i dan danas imate svaka 3 meseca izveštaj šefa UNMIK-a pred Savetom bezbednosti. Evo, sad će se to desiti za koji dan ponovo u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, zato što tamo imamo podršku Kine i Rusije. Mi smo pregovore o tehničkim pitanjima prebacili u Brisel, a ova vlast kad je došla, prvo što je Tomislav Nikolić i Vučić rekli, neće nama tamo neki činovnik Borko voditi pregovore, nego ćemo mi, predsjednik države i predsjednik vlade i ministar spoljnih poslova, da vodimo pregovore s predsjednikom vlade i predsjednikom države Kosova. Zamislite to. Oni su pitanje statusa izmestili u Brisel, ne mi. Da smo mi izmestili, danas ne biste imali izveštaje pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi smo samo tehnička pitanja prebacili u Brisel i to jednoglasnom odlukom Saveta bezbednosti i Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Dakle, potpuno je laž i neistina kojim se služe već godinama i to što kaže gospodin, treba narodu objasniti. Jest. Ova vlast je prebacila status Kosova u Brisel. Ne naša vlast. Mi smo tehnička pitanja, katastar, slobodu kretanja, pitanje diploma, pitanje onih registarskih tablica, sećate se, lične karte, nere, Kosova vlada sama donosila odluke. Eto, to je otprilike, ukratko, naravno, bilo bi o tome mnogo još da se priča. Da čujemo, imamo još neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Moj veliki pozdrav, ovdje Gorice sa Karaburme. Dobro. Moj veliki pozdrav prvo najboljoj i najlepšoj voditeljki za sada, pod uslovom ako se ne promeni, a ja se iskreno nadam da neće. Dobro, hvala. Jer samo jedan što najvažnije za vas, gospođice Tamara, gospodin Vujošević je svevremeno vodio emisiju Nije srpski ćutati, gde je dovodio stvarno iz svih stranaka, a danas je, nažalost, desna ruka ovom režimu. Dobro. Ja se nadam da kanal Naša, na čelu sa vama, to neće biti. Pozdrav gospodinu Borku, jedna mala zamerka, sve to tako što priča, ali bih zamolila ga zbog zdravstvenog stanja, pošto sam bila vrlo slična i danas sam, ali se nekad povučem ručnu, nervoza utiče na organizam i nažalost razboljeva taj isti organizam. Dobro, hvala vam na savjetu. Gorica, imate pitanje neko? Imam pitanje. Ajmo onda na pitanje. Imam pitanje, prvo i osnovno, ja zaista ne mogu da verujem, ne zbog toga što mislim da ljudi lažu, ne mogu da verujem da je predato u Strasburu prijava za ovu vlast, za mnoge stvari i tako dalje, pošto je i on u savjetu. Jer to jedva ne mogu da dočekam jednostavno. A pitanje je za Borka i uopšte kompletnu, da li postoji mogućnost da se udružite sa udruženjem Svetlo? Pošto tu ima jako mnogo, baš prave elite od ljudi. Dobro. Da li postoji mogućnost da se oni pridruže i mislim da bi to bio par excellence i puno pozdrava i svako dobro. Hvala što ste se javili. Pa dobro, mislim, naša vrata su, kao što sam rekao, otvorena svim udruženjima i na lokalu i ne samo na lokalu koje prihvataju naš program od 30 tačaka, tako da mislim da smo tu odgovorili. A što se tiče Strasbura, mislim da će gospodin Zelenović, koji je bio vaš gost u emisiji više puta, kao gradonačelnik Šapca moći da izloži zaista slučaj o tome, o političkom kriminalu u Srbiji, naročito na lokalnim izborima, u lokalnim samoupravama.
gde se otimaju odbornici, potkupljuju ljudi, izvrše pritisci za nasilnu promenu lokalnih vlasti. To vidimo sada i u ove tri opštine mimo Lučana što rade naprednjaci. I on će imati priliku to da obrazloži i pokaže, zato što je Srbija deo Saveta Evrope i Srbija jeste neko ko je pozvan da govori o tim problemima, ne zato što smo mi protiv svoje države, već zato što prosto smatramo da u Srbiji mora da se živi normalno i da se živi lepo i da ljudi imaju mogućnost da slobodno izraze svoju volju, što nažalost često nije slučaj. Gospodin Stefanoviću, često se mogu čuti komentari koji glase ovako: vi ste vašu priliku imali, niste iskoristili, da je opozicija reciklirana, da se skupilo, pa sada ja neću baš da citiram ono što se može pročitati recimo na internetu ispod nekog prenosa sa skupa Saveza za Srbiju, ali otprilike znate na šta mislim. Pa hajde da negdje se pozabavimo i tim pitanjem. Jeste li vi vaše vreme imali i da li neko vaše vreme možda tek dolazi? Da li je ovo vreme da se isprave neke greške ukoliko ih je bilo ili... Pa znate šta, svakako je bilo greške. Ja neću da kažem da je sad tu su sve neki anđeli u Savezu za Srbiju, ali mislim da ćemo imati priliku da pre svega omogućimo jednu prelaznu vladu koja će biti godinu dana na vlasti, koja će neke od ovih osnovnih stvari ili ovih 30 tačaka da primeni. Niko od nas neće biti u toj prelaznoj vladi, to će biti vlada stručnjaka. Dakle, to je prvi put u našoj političkoj istoriji da Savez za Srbiju hoće da promeni sistem, a ne jednog čoveka i jednu vlast, i to pokazujemo upravo sa ovom prelaznom vladom. Znate šta, kad pogledate lidere, dakle ljude koji vode Savez za Srbiju, može se govoriti o greškama, one su postojale. Meni je žao svake greške i svake, da kažem, loše stvari koje je postojala u vreme Demokratske stranke koje sam ja bio član. Ja sam se više puta javno izvinjavao za ono što sam ja uradio i za ono što ja nisam uradio. Dobro. Dakle, treba pošteno reći ljudima, bilo je grešaka i strašno nam je žao zbog tih grešaka. Ko je odgovoran treba da odgovara i pred zakonom pre svega, ali i moralno i politički. Dakle, ti ljudi manje više politički i ne mogu više da se bave politikom na taj način. Ali vi kad pogledate Dragana Đilasa, ubedljivo najuspešniji gradonačelnik od Branka Pešića do sada, graditelj, čovjek koji je napravio tri mosta, brojne saobraćajnice, škole, domove zdravlja, obdanište i tako dalje. Pogledajte Vuka Jeremića, sigurno jedan od najuspešnijih ministara spoljnih poslova. Pogledajte Zorana Lutovca, čovjek koji nikad nije bio u nekoj vlasti. Dakle, to je pod jedan. Boško Obradović nikad nije bio ni jednoj vlasti. Onda imate mene koji jesam vodio te pregovore sa Kosovom, to je sa Prištinom, ali mi se čini da sam to radio mnogo bolje nego što ovi sada rade, a to se pogotovo sad vidi. Dakle, imate tu ljude koji u suštini, ne znam, Janko Veselinović nije nikad bio ni jednoj vlasti, Željko Veselinović nikad nije bio ni jednoj vlasti, Zelenović, gradonačelnik Šapca, nikad nije bio ni jednoj vlasti na republičkom nivou. Dakle, pre se može govoriti o tome da su to ljudi koji u većini nisu bili u nekoj vlasti. Razumete? Znači, šta znači vlast? Da su bili ministri, da su imali neku konkretnu odgovornost predsjednici vlade. Mislim da u ovoj situaciji to nije slučaj. Tako da, pred nama je da se dokažemo i pokažemo da smo bolji od ove vlasti. Mislim da jesmo, nudimo nov program, novu politiku. Mislim da neće biti teško dokazati da smo bolji, ali neće biti lako pobediti ovu vlast. Zbog kontrole medije, zbog pritiska na ljude, zbog kapilarnih glasova, zbog svega toga što se po Srbiji deša, što čini mi se da je ljudima i tekako poznato. Jedna gledateljka se nedavno javila i rekla da zadatak opozicije ne treba da bude toliko i da kritikuje ovu vlast koliko da oslobodi građane straha. I mislim da je to možda jedna dobra primedba, primedba koja je na mestu. Pa jeste, mislim da strah je ogroman, ali istovremeno taj strah nameće vlast, ona naslovnim stranama, napadima na novinare, napadima na drugačije misleće ljude, širi taj strah. Ona ga širi kroz preduzeća, kroz pritisak na zaposlene, kako da glasaju, kroz pritisak na siromašnije slojeve. Ako ne budete glasali, nećete dobiti socijalnu pomoć, nećete dobiti brašno, šećer, ne znam, 1000-2000 dinara na lokalnim izborima, na primjer. Ali isto tako postoji jedna nezainteresovanost za politiku, naročito među mladima, koji u sve većem broju gledaju samo što pred odu iz zemlje. To moramo da promenimo i to moramo da zaustavimo. I ta nezainteresovanost dolazi mahom iz toga da ljudi ne osjećaju da bilo šta mogu da promene, da njihov glas ne znači mnogo, kako meni često kažu na terenu, da šta ja mogu sam mojim glasom, ne mogu ja ništa da promenim. A sa druge strane, nezainteresovanost zbog toga što su mnogi s pravom razočarani. Dakle, prethodne mnoge od vlasti su ih razočarale. Sada, druga je stvar što je to bilo davno, što sad to više se niko realno ne seća šta se desilo i niko sad ne treba da se mnogo opravdava. Ali ljudi, naprednjaci su na vlasti 6 godina.
6 punih godina uništavaju ovu zemlju, sprovode politiku siromaštva, dalje nezaposlenost, fingiraju podatke, zadužuju se. Srbija je zadužena 24 milijarde evra. Znači, skoro 12 ili 11 milijarde evra više su se zadužili nego ona prethodna vlast. Kažu, raste nam bruto društveni proizvod. Raste nam u odnosu na prošlu godinu. Ali kad pogledate u regionu Evropi, mi imamo najmanji rast, najmanje plate i najmanje penzije. Dakle, ne znam šta više da pričamo o tome kada ljudi znaju da fabrika koja se otvori u Mađarskoj zaposle nekvalifikovani radnik u fabrici automobila, na primjer, ima 1000 evra platu ili 1200 evra platu, a isto mota one kablove, a isti naš radnik koji to radi ima 200-250 evra platu. Mislim, šta tu nije jasno? Pri čemu smo mi za tog radnika u Srbiji dali, na primjer, 5000 evra po radnom mestu, razumete, oslobodili investitora plaćanja svih taksi, svih dažbina, svih doprinosa i to u period recimo 3 do 5 godina, a ovi to ništa nisu uradili. Dakle, mi privlačimo te ljude, oni peru pare na neki način, naprednjaci su sve bogatiji, uključeni su u sve tendere, masovna pljačka u Srbiji se dešava. Ja znam da ljude to mnogo ne interesuje. Vi kad njima kažete milijarda, 2 milijarde, 5 milijarde, oni prosto, ljudi ne žele to da slušaju. Znači, ali vi pogledajte kako vi živite. Pogledajte kako živite, a kako oni žive. Pogledajte kako ti što vam prodaju demagogiju, koji napadaju opoziciju junački sa TV ekrana, da ne može niko da im odgovori kako oni žive. Žive fenomenalno. Oni žive super, mladi su vam otišli i odlaze nam iz zemlje, mlade ne zanima politika, treba ih zainteresovati da ljudi shvate da postoji veza između vaše glasa i toga kako ćete živjeti. Ako ne glasate, ako glasate, dobro sad neka ljudi glasaju kako hoće, ali hoću da kažem, ako neko glasa za SNS, on glasa da bude ovako kako je sad, ili gore. Dobro. Ako ne glasate, vi u stvari glasate da se situacija nastavi i da bude kontinuirano ovako. Znači, ništa ja ne mogu da utičem. Dobro, mene čutanje je vas da bilo znak odobravanja. Da, mene zanimaju moje muškatle na terasi, baš me briga, ja imam neku penziju, neku platu, mala je, ali eto, meni je dobro. Ali nije dobro, zakucat će i na vaša vrata. I vaše dete neće moći da se zaposli. I vaše dete će imati problem ako nešto kaže protiv vlasti. I nećete imati slobodu. I ne možete dostojanstveno da živite od tih primanja. Mislim da je to sad valjda u Srbiji svima jasno. Da ljudima, narodu u Srbiji su frižideri sve prazniji. Počelo je, što kaže neki čovjek, koji je, eto da kažem, pripadnik srednje klase. Znači, šta sam ja doživio? Sad ne govorim o ljudima koji su najsiromašniji, ili recimo sloju penzionera, nego govorim neko ko je srednja, znači neki činovnik. Kaže, ja sam došao u situaciju da radim, da privređujem da bi kupio 3 metra drva za ogrev i da vodim porodicu na letovanju najjeftinije u Grčku. Eto, to je ono za šta sam ja svoj život namestio i čime se ja bavim u životu. Pa je li to život? Pa to svakako nije život. I mislim da građani Srbije zaslužuju mnogo bolje, a to je ono što Savez za Srbiju svojim radom, politikom, zalaganjem i ostalo sigurno može da omogući. Da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan. Dobar dan. Ja sam htela da u potpunosti se složim sa gospodinom Stefanovićem i uopšte Savez za Srbiju je jedna grupacija koja stvarno se bori za narod i sve što govori, govori istinito i tačno. Nijednu laž do sad i njihov sam poštovalac uopšte i jednu laž do sad nisam čula od njih. Samo bih htela da zamolim nešto, mada nemaju mogućnosti da bilo gde to kažu, ali makar da se pruži ta mogućnost. Sinoć sam slušala gospođu ili gospođicu Mališić, novinarku Nina, koja je rekla da bi trebalo stalno potencirati priču da su radikali ušli u vlast 1998. godine, da je Vučić tada postao ministar koji je zatvorio sve medije opozicije, da ne pričamo o ubistvima, i vodili su rat. Oni su vodili rat zajedno sa Miloševićem na Kosovu i doveli do Kumanovskog sporazuma. A kada su došli 2012. godine, briselskim sporazumom su predali Kosovo de facto. I to im treba stalno
u bilo kojoj prilici reći na konferenciji za štampu, bez obzira što je konferencija za štampu možda nekim drugim povodom, to im treba reći. Dobro. Jer oni stalno napadaju prethodnu vlast, sve je ta vlast predala, oni jadni se bore, gospodin Bog Vučić se bori kako bi to nešto sačuvao, eto tako. Znači, dobro, treba mu stalno govoriti. Jasno, razumeli smo vas. To... Hvala što ste se javili. Pa dobro. Nemam puno šta da dodam. Da. To je opšte poznata stvar. Nisam siguran da to može da promeni nešto. Dakle, ljudi znaju to. Uh-huh. Makom i opet, i pored svih pritisaka i svega ostalog, i ucena i lopovluka na izborima od strane naprednjaka, ipak su u nekoliko izbornih ciklusa dobili više nego opozicija. Dakle, ljudi koji ostaju kod kuće i koji ne učestvuju na izborima, u stvari odlučuju izbore. Dakle, ljude uh-huh. moramo... uticati, moliti, raditi, ubeđivati te ljude da izađu na izbore. Zato što izlazak na izbore nije toliko čest, mada u Srbiji jeste toliko čest, ali vi na taj način možete promeniti svoj život i možete napraviti situaciju na bolje. Zato što na gore od ovog teško da može da se ode u situaciji kad je Srbija sve siromašnija, kad je nezaposlena, kada ljudi masovno odlaze, kada nam se dižu automobili u vazduhu po bela dana, ljudi se ubijaju, ima jako puno mafije, puno ubistava, puno droge na ulicama. Dakle, u toj situaciji neko mi kaže, pa znate šta, isto mi je. Pa nije isto. Znači, za vreme one vlasti pre naprednjaka, vi ste imali opoziciju svake nedelje na RTS-u. Ja sam gostovao svake nedelje ili svake druge nedelje oko pregovora o Kosovu sa predstavnicima opozicije. Dakle, naprednjaka, radikala i DSS. Dobro. I oni ljudi su me napadali potpuno normalno. U studiju smo vodili debatu 3-1. Mm-hmm. Znači, neko sada to ne može da zamisli uopšte tu situaciju. Dobro, imali smo nedavno radikalna prednjak i Savjeza Srbije. Da, pustili su Boška Obradovića u emisiju Upitnik i mislim što je naravno dobro i to jeste posljedica pritiska koje je opozicija, ne samo Savjeza Srbiju, vrši jer smo formulirali radnu grupu koja će formulisati zahteve za slobodne izbore i slobodne medije i oni su sada rekli, aha, ide da pustimo Boška Obradovića Upitnik pa ćemo onda reći, evo ima opozicije. Dobro. To ne treba da bude izuzetak, to treba da bude pravilo. Mm-hmm. Dakle, opozicija mora da bude svake nedelje u političkoj talk show emisiji, koja goda je na RTS-u, na RTV-u, zašto na njima, pa i na privatnim televizijama, zato što su privatne televizije sa nacionalnom frekvencijom u zamenu za frekvenciju. Dakle, oni su dobili od naroda nacionalnu frekvenciju. To je javno dobro. U ugovoru piše, morate dati objektivno balansirano javno informisanje. Ne možete samo puštati reality programe i propagandu za Vučića i naprednjake. Dakle, morate dati obostrano, balansirano informisanje. Nek bude 3 naprednjaka na jednom. Dobro. Ali morate imati nešto što je suprotno mišljenje. Zato gospodin Mitrović, zato gospodin Peconi i cela ta ekipa koji su vlasnici Happy Pinka, oni treba da razumiju, pa i ovaj Grk što je vlasnik Prve i B92, ne možete vi da pravite propagande zato što ste privatnici. Kakve veze imaš što si, ti imaš neke obaveze. To što si ti privatnik, ti ako jesi... Ako imaš nacionalnu frekvenciju. Tako je, ti ako imaš nemaš... vlasnik si televizije, to dobro. Je u redu. Uh-huh. Ali to ne znači da ti možeš da puštaš program kakav tebi padne na pamet. Postoje neke obaveze. Uh-huh. Druga je stvar što je REM, služba, kako je kažem, jedna služba koja radi za Srpsku naprednu stranku i ja mislim da su oni u mnogo čemu mesni odbor Srpske napredne stranke na Terazijama. Zar oni nisu nezavisni? Pa evo vidite kako su nezavisni. Mi dođemo tamo da im kažemo, da ih podsjetimo šta im je obaveza. Gospođa Zekić izađe sa zakonom za koji misli da ga mi ne poznajemo, a poznajemo ga jako dobro, i pravilnik i sve što tamo piše, kako REM treba, gde, kada da reaguje, a oni apsolutno ne reaguju. Znači, oni puštaju Pink da radi šta god hoće, da napadaju ljude, da blate, da prave specijalne emisije protiv nekoga, da crtaju metu na leđima pokojnog Olivera Ivanovića. Onda Olivera Ivanovića ubiju. Onda oni, svi ti koji su ga pljuvali, modu na sahranu. Znači, to je vrhunac nemorala šta radi ova vlast. Ja se samo nadam da ljudi vide, ljudi, da li vidite šta ovi rade. Dok sve to vama rade pred očima, puštaju vam realitije, lažne vesti, napade na opoziciju, blaćenje, laganje o Draganu Đilasu, izmišljanje firmi, afera, ludilo, potpuno šta rade. Istovremeno, oni pune svoje džepove vašim parama. To je suština. Iza svega ovoga je jedna masovna pljačka građana Srbije koji sprovode ljudi u vrhu vlasti.
U svakom segmentu, da li je to i saobraćaj, infrastruktura, privreda, telekomunikacije, DINA kartice, ne znam, štampanje bilo kakvih formulara, bilo koji tender na lokalu. Znači, to je masovna pljačka, ljudi. Ja znam da narod mahom ne zanima taj deo oko pljačke. Zato što mnogi ljudi kažu, pa dobro, pljačkali su i oni, pljačkaju ovi, pljačkaće, a nije, ali ljudi, nije isto uopšte. Znate, bilo je ljudi koji su se ogrešili u zakon i u onoj vlasti Demokratske stranke. I svi treba da odgovaraju. Ali, ne, ali ljudi, to je mrvica u odnosu na to šta sada radi. Znači, to je mrvica jedna šta, na koji način i kako se ponašaju i na koji način vode Srbiju u propast, u stvari. Dakle, veliki posao je pred nama, neće biti jednostavno, treba se boriti za svako parče medijskog prostora. Mi smo podneli zahteve RTS-u da tražimo 30 minuta nedeljno u informativnom programu mimo večernjih termina. Dakle, večernji termini svakako nisu uračunati. Dobro. Dakle, mimo toga 30 minuta nedeljno. To nije mnogo u odnosu na celokupan informativni program RTS-a. I bilo bi... dobili odgovor? Pa, nismo dobili odgovor. Znači, nastavit ćemo da vršimo pritiske i na nekonvencionalne načine i na načine koji jesu u skladu sa zakonom, ali možda nisu viđeni do sada, i nećemo odustati od toga, jer to je televizija građana Srbije. To građani Srbije plaćaju. Sad će oni reći, da, ali nema pretplate, nego taksa. Da, plaćaju kroz taksu, ali plaćaju i kroz budžet. Jer iz budžeta se izdvaja za RTS i za RTV. Dakle, to je vlasništvo građana Srbije. Gospodin Vujošević i gospodin Nenad L. Stefanović treba da se sete da su bili novinari. I da kao takvi počnu da se ponašaju barem minimalno dostojanstveno. Da kažu, imate pravo, opozicija ima pravo da kaže. Neka je to pravo 10% u odnosu na ono što ima vladajuća stranka. U redu, mi se borimo za 10% prostora. Nije bio niko lider opozicije sad do Boškog gostovanja. Sada su vas anulirali. Sada ne možete kažete 8 meseci nije kako bio kaže, niko. Gospođa, da, kako kaže ovaj voditeljka RTS-a, šta hoćete, gospodine Obradoviću, bili ste pre 6 meseci. U kampanji za gradske izbore, to je ona verovatno mislila, a pazite, to u kampanji za gradske izbore, to je zaista minimalno prisustvo. To je ono, kako sve, svi podnosioci lista, imate 2 minuta nešto da kažete, pa to je stvarno sramota. Dakle, istovremeno, stravična kampanja funkcionerska se vrši. Dakle, bilo koji ministar i predsednik, gde god ode, gde god šta da kaže, to se prekida program, to se emituje, ne samo, dakle, na svim televizijama. Mi živimo u jednoj situaciji gde čovek samo što nije iz frižidera izašao. I ja znam da ljudi se već šale i prave se vicevi o njemu, i to je dobro. Znači, treba i humorom razobličavati ovu diktaturu. Ali glasaju, gospodine Stefanoviću. Glasaju za sada, ali moram da kažem sve manje. I ono što je bilo neophodno da uradimo, zaista je da napravimo Savez za Srbiju, objedinjavanje cele opozicije, ili skoro cele opozicije, vrata su nam otvorene i za druge. I sada vi najzad imate čistu situaciju i ovim završanjem. S jedne strane SNS i njihove satelite. Dakle, imate koaliciju vlasti, Savez za pljačku, rasprodaju i propast Srbije, stranka najgorih Srba, SNS, to je s jedne strane, a s druge strane imate koaliciju koja se zove Savez za Srbiju. Dakle, imate potpuno čistu situaciju. Prvi put u 15 godina, najjači opozicioni blok. I to ne može da se pojavi na medijima s nacionalnom frekvencijom, to ne može da se pojavi u novinama, napadaju nas najgorim uvredama, epitetima, mi smo na to već navikli, ali hoću da vam kažem, ljudima je stvarno toliko su zatrovali, toliko su podelili ljude, da se ja zaista brinem za ovu državu. Ja se brinem zašto Aleksandar Vučić, predsednik Republike, saopštava narodu da postoji plan za Kosovo, ali ja ga nikom nisam rekao, u stvari sam ga rekao. A u stvari sam ga rekao, ali nisam ga rekao, u stvari on ne postoji, ali u stvari mi znamo šta hoćemo, ali ja ne mogu vama da kažem. Pa da li on čuje sebe šta priča? Gde ti je plan? Predstavi ga u Skupštini. Upoznaj građane Srbije šta hoćeš da uradiš. Zašto kriješ od naroda da pokušavaš da podeliš Kosovo i Metohiju, da staviš granicu gde nikad nije bila? Zašto to kriješ? Reci to narodu. Ja se za to zalažem. Ja i Hašim Tači se za to zalažemo. Reci narodu. Plašiš se da će ljudi reći da nisi patriota. Plašiš se da će ljudi reći da ti nisi branitelj nacionalnog interesa kako si se predstavljao 25 godina. Gde god ste vi, naprednjaci, a radikali branili ili radikali srpske nacionalne interese, tamo Srba ili nema, ili mogu da idu pasoše. Tako da ja zaista sam zabrinut sa te strane šta ovi ljudi rade i koliko to krije od naroda i koliko je narod anesteziran i uopšte ne obraća više pažnju na tu gomilu informacija. Istovremeno u tabloidima se blati opozicija, svako ko digne svoj glas
kao ova žena što je dete imalo temperaturu, videli ste. Sutra dan odmah su njen karton, pazite, njen medicinski karton, režimski tabloid stavi na uvid javnosti. Pa to nikad nije bilo, ljudi moji. Pa to nije normalno šta se dešava. Ništa u ubistvu Olivera Ivanovića nije otkriveno. Ništa, ni jedna stvar koju su obećali da će rešiti. Mnogi radnici su nam poginuli po skelama, po gradilištima. Mislite da neko od investitora otišao u zatvor? Bože, sačuvaj. Pa ko da ode u zatvor? Gde da ode? Sa naprednjacima da ide u zatvor? Pa naprednjaci su stranka koja iz zatvora regrutuje svoje funkcionere. Pa razumete, nema potrebe da nekog šalje u zatvor. To su ljudi koji kupe diplomu i odmah postanu direktor neke firme, neki upravnik muzeja Nikole Tesle, drame Narodnog pozorišta. Tu uopšte nije bitno. Meni jedan čovjek baš juče kaže kao, ja ne mogu da verujem da su oni spremni to da rade. Ja kažem, oni su spremni zato što oni ne razmišljaju o posledicama. Oni kad vide neko prazno mesto, neki upravni odbor, nadzorni odbor, neku instituciju, neku firmu, javno preduzeće, oni se ne pitaju kako, da li ja to mogu da radim. Nego se pitaju, a zašto ja ovo sada ne vodim? Znači, njihovo pitanje nije šta ću ja to sa tim, kako ću ja to da sprovedem, da li će to biti uspješno, nego zašto ja nisam deo, zašto mi nismo sad ovaj kolač uzeli kod nas? To je jedino o čemu oni razmišljaju. I građani treba da znaju, dok su oni sve bogatiji, vi ste sve siromašniji. Mi to moramo zaustaviti i moramo zaustaviti dalje propadanje Srbije. Savez za Srbiju je odlična prilika za to. Proširite glas, neka ljudi znaju da postoji Savez za Srbiju, a mi ćemo zaista sve učiniti da dođemo u svaku opštinu, svaki grad i svako selo u Srbiji, ne samo u Lučane. Sada 16. decembra su lokalni izbori u Lučanima. Šta očekujete tu da će se dogoditi? Pa učinit ćemo sve što možemo, da postignemo najbolji mogući rezultat u zaista teškoj situaciji, gde se, kao što sam rekao, ljudi ucenjuju, pritiskaju, neki se i kupuju. I ja se nadam, i to sam i rekao u Guči na tribini, i ne samo ja, da će ta junačka tradicija Dragačeva, gde nema jedne kuće bez Karađorđeve zvezde ili Obilićeve medalje ili albanske spomenice. Nema ni jedne kuće, pazite to. Svaka kuća je izgubila barem jednog, a neki po 3-4 člana porodice u Prvom svetskom ratu. Ja se nadam da će ta junačka čast Dragačeva da se pokaže inat srpski i da ćemo ove ljude koji uništavaju tu opštinu, koji ništa nisu ulagali u infrastrukturu, koji se međusobno svađaju, mislim na Jolovića i sadašnjeg načelnika okruga, i bivšeg predsjednika opštine s jedne strane i Radoša, čuvenog Radoša, direktora fabrike Milan Blagojević, ta njihova svađa onemogućava normalan razvoj i da će Savez za Srbiju zaista da pokaže snagu na prvim izborima na kojima učestvujemo, a koji su jedini legalni u odnosu na ove ostale lokalne koje su naprednjaci veštački izazvali da bi se igrali sa narodom i da bi trošili narodne pare. Hvala gospodine Stefanoviću na izdvojeno vreme. Hvala puno na pozivu. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam sve do ponedeljka kada se ponovo vidimo sa početkom u 10 časova. Doviđenje i prijatno.